napravljena sam od posebnog testa. Tako su me umeslili mama i tata. Ne može baš svako, ali vredi pokušati. Lakše je sa osmehom. Kada sretemo nekoga čak i u prolazu, a on mi se nasmeši, sve ide brže i lakše. Uspostavi se dobra komunikacija. Rada Đuričin, rođena 31. maja 1934. u Vršcu, je srpska glumica. Diplomirala je 1958. godine na Fakultetu dramskih umetnosti i 1961. na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Debitovala je na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu 1958. godine sa ulogom u predstavi Dnevnik Ane Frank. Član je ansambla Jugoslovenskog dramskog pozorišta od 1959. godine. Brojne uloge, brojne nagrade, usponi, a i padovi nisu skinali osmeh sa njenog lica. Nalazimo se u ambasadi Republike Srbije. Juče se na ovom mestu održao druženje sa istaknutom glumicom Radom Đuričin. Večeras je Rada gosta promocije romana Srećan čovek, našeg istaknutog književnika Peđe Ristići. Meni je zaista velika čast, čak imam i blagu tremu, što sam u ovakvom društvu i što je Rada Đuričin odvojila vreme za naš Radio Mladost. Rado, dobroveče i hvala vam na vremenu. Hvala i vama. Juče, kao što rekoh, je bilo lepo druženje u ovom ambijentu, sve u cilju podrške srpskog jezika. Kažu da je bilo puno ljudi, puno dece, da čujemo utiske. Pa moram da kažem da je bilo jedno zaista lepo, emotivno veče, jer su tekstovi koje sam govorila, koje ja volim i koje sam mnogo puta ponavljala u raznim prilikama ili u okviru predstave ili mojih samostalnih nastupa, učinili su da, eto, se družimo, ja mislim, na lep način i da su i ja s jedne strane za sebe mogu da kažem zaista imala veliku prijatnost, a nadam se da je to na neki način odzvonilo i u srcima onih koji su me gledali. Čula sam jako lepe komentari i verujte da tako jeste. Uvek se obradujemo kad neko poput vas dođe iz Matice i napravi ovako lepo druženje. Evo, danas smo ponovo u ambasadi Republike Srbije. Promocija romana Srećan čovek. Srećan čovek, Peđe Ristića, koga znam od kad se rodio. Njegovi roditelji su bili naši kumovi na venčanju našem, mom. Mog supruga, tako da nas bliske veze još iz davnih vremena povezuju i jako se radujem što je napisao tako dobar roman i što, koji će isto tako da donese neku radost ljudima i neko pouzdanje veće da kroz ovaj život prolaze lakše i pored svih teškoća koje su neminovna, naravno. I eto, večeras ćemo imati promociju te knjige, pa ću i na tome učestvati. Vi ste poznavali takođe glavnog lika iz romana. Jeste. Prošlog četvrtka u našem radiju smo imali intervju sa Peđom Ristićem, da. I upravo sam tako malo iščeprkala upravo, da, taj detalj. Kakav je zapravo bio iz vašeg ugla gledanja? Pa, znate šta, to je bilo davno i ja ne bi sad mogla da izdvojim neke detalje, ali u svakom slučaju upravo onakav kako ga je Peđa opisao u romanu, čovek koji je bio u stanju da premosti sve prepreke. I da ostane srećan čovek i da zapeva u predsmrtnim danima neku pesmu koja je donosila radost. Mi baš u pozadnju slušamo muziku, večeras se družimo takođe sa Nenadom Janjićem i Arnom Grupom. Čitav roman u stvari i prati CD sa određenim numerama iz tog vremena, što svakako potpisuje to multimedijalno veče. U jednom intervju ste rekli, Momo Kapor ima jednu rečenicu koju vrlo često ponavljam, od kad znam za sebe živim u najgorim vremenima. Da li je to i vaše objašnjenje o ovim današnjim vremenima? Pa slušajte, mislim, toliko je ljudi koji su skloni tome da, jel smijem da kažem, kukaju. Tako je, upravo tako. I da se žale za bilo kakve stvari koje se dešavaju. Naravno, ima jako ozbiljnih stvari koje nas prate i velike teškoće, ali ima zaista i nekih banalnih stvari koje donosi svakodnevica i na koje
možemo i sami malo da učestvujemo pa da bude bolje nego što jeste. Ali naša je karakteristika da volimo da ogovaramo. Ja mislim da to nije samo karakteristika našeg naroda, nego je to uopšte u ljudskom biću, ne znam zbog čega. Ali volimo da se žalimo. Tako se bolje družimo. Tako se valjda bolje družimo, ne znam. U svakom slučaju, ja moram da kažem da ja ne spadam u one koji se mnogo žale, jer sam nekako sklona tome da upoređujem stvari i da vidim da je nekome mnogo teže i da zbog toga nemam pravo da se žalim i da malo moram i neke stvari da progledam kroz prste i da stavim ružičaste naočari umjesto ovih za daljinu. To je objašnjava i ovaj roman, upravo iz tog ugla gledano, da uvijek postoji razlog da budemo srećni jer uvijek i može gore. Jeste. Vi ste uvijek nasmijani, to i govori o ovome sada što smo pričali. Kako postižete to? Šta je još uvijek, čuli smo o roza na očarima, o dobrom raspoloženju, ali odakle čovjek zapravo crpi tu pozitivnu energiju? Znate šta, čitala sam skoro jednu Andrićevu misao o tome da se snaga čoveka, životna snaga čoveka, između ostalog, meri sposobnošću zaboravljanja. I čini mi se da u tome ima istine jako mnogo i da ako smo u stanju da zaboravimo na neke teškoće kroz koje prolazimo i zaboravimo neke uvrede koje doživimo, da ćemo lakše da idemo dalje. Mislim da to čovjek ipak i treba da nauči. Jeste. Desanka Maksimović u svojim oporukama kaže, evo, zamislite loptu, lopta je okrugla, pritisneš je prstom, prst stoji, lopta udubljena, skloniš prst, lopta opet okrugla. Tako i moja duša. Prođe dan i ja zaboravim na uvrede koje su mi nanete. I Bogu hvala što je tako. Danas mnoge prijatelje ne bih imala da nisam umela da zaboravim njihove zajedljive primedbe na račun mene i moje poezije. Svaka čast. Mislim da je ovo baš našim mladima, a i starima, uvek se uči, što se kaže. Vi ste vrlo aktivni, pretpostavljam da je i ovo leto koje je pred nama, već smo u stvari zagazili u leto, radno. Pa jeste, ja sam pre par dana ili desetak dana imali smo premijeru ruskog komada savremenog ruskog pisca Nikolaja Koljade, poznatog pisca koga smo već igrali. Neke druge njegove komade smo postavljali, a sada je napravljena predstava od komedije koja se zove Šuplji kamen. I to igramo sada u Vuku Karadžiću na bulevaru bivšem revolucije, sada Aleksandrov, i igraju u predstavi Ljilja Stjepanović, Branka Petrić, Lane Gutović, Katarina Marković, mlada glumica, i ja, nas petoro. I to je jako jedna dobar komad i sjajna jedna i komedija, naravno onako na čehovljevski način, malo nostalgična i poetična, i ja se nadam da će ova naša predstava imati dug život, i upravo sam završila taj posao, a sada upravo, pošto sam paralelno krenula u jedan malu pripremu jedne male kamerne predstave koja će biti omaž poznatoj svetskoj modnoj kreatorki Coco Chanel. To upravo sada spremamo, odnosno završavamo, i trebalo bi krajem ovog meseca, negde baš na kraju meseca, da imamo premijeru, Vjera Mujović i ja. Vjera Mujović, imali smo prilike se družimo sa Vjerom Mujović, dolazila je ovde u Švajcarsku skoro. I ona, to je u stvari i njen projekat, ona je i napravila scenario prema raznim knjigama koje su pisane o Coco Chanel, i nadam se, eto, to će biti jedna eksperimentalnog tipa kamerna predstava i neće biti u pozorištu, nego će biti u domu ovog Grujića,
muzeju pored Atelija 200. Da, pored Atelija 212. Eto, tako da sam zaista u poslu, pored svih drugih predstava koje imam još na repertoarima i u ovim pozorištima u Beogradu. Eto, divne prilike svim našim sunarodnicima koji će se nalaziti u Srbiji da posete i da pogledaju ove komade. I na kraju, da vas pitam, kakvi su vaši utisci o našoj dijaspori ovde? Imali ste prilike slušati? Slušajte, ja mnogo, zaista sam u toku celog ovog mog dugog života, i profesionalnog i ličnog, da budem u kontaktu sa ljudima i ono što našim ljudima koji žive u inostranstvu, koji su iz raznih razloga otišli iz svoje zemlje, ono što je, što ja osjećam i primećujem sa mojim naočarima koje ja nosim, to je da su svi ostali vezani za svoju Srbiju i da svi vole svoju Srbiju i da se raduju dolasku u Srbiju. I to je ono što je meni drago i što vidim iz svih ovih susreta, da je to upravo tako i da su sigurno spremni da priskoče u pomoć kad god je to, kad god to zaista bude trebalo, daj Bože da ne treba. Daj Bože da se mi uvek ovako lepo družimo, da vama nikad taj osmeh sa lica ne spadne i pozajmiću nekad vaše roze na očima kad dođemo u neku situaciju poput... A nemam utisak da su vama baš... Nekad treba. Čovjek potrebe. Hvala vam puno na izvedenom vremenu, velika je čast razgovarati sa vama. Mi ćemo sada da se pridružimo ostalima, vidim da su... Jeste, počet će ovo naše druženje. Sa lica mesta, puno pozdrava svim našim slušalcima, Brane Đuričin, Violeta Aleksić i Eva Miki.